pre svega u sopstvenom kvalitetu koji smo potvrdili u ovom delu prvenstva. Mislim da poslednjih 7 utakmica koje smo dobili u kontinuitetu nas pre svega obavezuju da i u ovoj utakmici imamo pravi pristup i da pokušamo da ostvarimo tu 8. zastopnu pobedu koja bi nas i praktično odvela u Evropu, obezbedila jedno od evropskih takmičenja. Naravno, ekipa Niša je jedan veliki dužnik. To je ekipa koja je jedina u ovom prvenstvu uspela 2 puta da nas pobedi, jednom u prvenstvu u Nišu, jednom u Kupu. Tako da sam uveren da će moji igrači imati silne motive da im jednom pobedom vratimo sve milo za drago, ali naravno da se nećemo baviti njima jer oni su se bavili sobom i imali jednu na kraju vrlo lošu sezonu, nisu uspeli u Kupu, nisu uspeli u prvenstvu. Ali su ekipa evo koja zna mnogima da pomrsi račune, pa eto i našim konkurentima, direktnim konkurentima za izlazak u Evropu su pomrsili račune u sred Novog Sada, tako da oprez je neophodan u ovoj utakmici, pristup mora biti pravi, u što ne sumnjam, tako da ovo što je rekao i Đukić, nadam se da su ovi momci zaslužili da veliki broj ljubitelja sporta, posebno rukometa, dođe i nagradi ih za ono što su uradili u ovoj takmičarskoj sezoni.